ono što mi stalno nešto ovaj nešto ne možemo da zaboravljamo i tako dalje, pamtimo i ostalo, ali to opraštanje je jako jako interesantno. Evo sad sam se setio još jedne ovaj interesantne knjige, a postoji dokumentarac, knjiga je Anđeo smrti, kako sam preživela Auschwitz. Imao sam priliku da upoznam autorku u Chicagu, koja je živjela u Indijani, ona je Jevrejka, koja je bila deo Mengelove studije eksperimenata na blizancima. Šta, na njoj je eksperimentisano? Jeste. I snimen dokumentarac Kako sam oprostila Mengelu. Preporučujem svako da pogleda ili da pročita knjigu. Znači, meni je bilo ono fascinantno, sad se ježim kad se setim. Ajde ukratko samo što... Potpisala knjigu i tako dalje. Znači, situacija, oni su, ja mislim, iz Rumunije, bili su Jevreji, svi su otišli u Auschwitz, mislim da su oni imali 10 godina, ona i njena sestra bliznakinja, i da su u istom trenutku po dolasku u Auschwitz ubili oca, majku, te ostale starije, mislim da su imali zali sestra, brata, da su ubili, ali je Mengele bio lekar, koji su ga zvali Anđeo smrti, koji je radio eksperimente na ljudima u Auschwitzu. I postoji tona tih nekih eksperimenata, ispisa i tako dalje. Mislim da se i dan danas čuvaju u nekim laboratorijama. On je, nažalost, posle svih tih eksperimenata pobegao u Južnu Ameriku i umro prirodnom smrću. Nikad nisu uspeli da ga uhvate, da odgovara za sva ta svoja zlodela. Ali, znači, oni bili su mu interesantni blizanci, pošto imaju potpuno isti genetski materijal, onda ih je on izlagao različitim eksperimentima. I onda se ona seća svih tih nekih tortura, da su po 3 dana bili bez vode, bez hrane, onda su im razne neke injekcije ubrizgavali, pa se seća da se ono nije mogla da ustane, ili da je ona, recimo, mogla, da sestra nije mogla i tako dalje. Razne te neke eksperimente da prosto vidi efekat nekih raznih lekova i tako dalje, odnosno koliko je genetika, koliko su ti neki faktori bitni. I da neko ko je radio eksperimente na tebi, takve okrutne eksperimente, da posle nekoliko godina ona je prosto rešila da njemu oprosti. Ali ponovo kažem, čovjek ne može da oprosti ako ne dođe na to neko mesto, ako se ne spusti u srce i ne dođe na to neko mesto ljubavi. Ona je onda shvatila da bez obzira što je učestvovala u tim eksperimentima, da je taj Mengele, da ona nije bila njemu interesantna, ona i njena sestra, one ne bi bile žive. Završile bi u gasnoj komori. On je njima dao šansu da ostanu da žive. Ona je uspela da mu oprosti, otišla u Auschwitz, napravila svoju neku fondaciju i tako dalje. Mislim da je umrla u 90. godini života, pre par godina. A njena sestra, koja to nije uspela i nije uspela nikako, je recimo umrla u 60. godini. Tako da... Onda je uvek kao neko ti kaže nešto, kao možda oprostiš, znaš, kao šta je on tebi uradio, šta je tebi, ne znam, rekao, šta je ovo, ono, mislim, da. Koliko su apsurdne sve neke, te neke stvari, zašto se mi kao nešto ljutimo na nekog i ne pričamo i nismo u dobrim odnosima i ne možemo da oprostimo. Ako je neko mogao da oprosti Mengelu koji je radio eksperimente na tebi, mislim, zašto mi ne bi mogli mnogo, mnogo lakše i bez, neke bezbolnije stvari da oprostimo.